Moj sinko. Šta stenjaš? Teško tamo onoj braći, gde se neredo domaći. Ovde, deda! Lep var, da. Hvala tebi, Gospode, Oče naš, što dovede narod svoj pravoslavni u zemlju obećanu. Ne mogu radi, pope. Pa sad ja nešto da kažem. Mada ženja vam nije baš po propisu. Lep je kolutka. Visoko da iz vode izrastu. Pa mršav, zgoljav, motkast. Možeš njeg da podupireš veš u avlije kad se suši. Nic smrdi, ni miriše. Kod mene nije kao na državnim jaslima, to da znaš. Nema odmora, nema nedelje, nema praznika. Nema spavanja ako treba, nema socijalnog, nema bolovanja, nema radnog vremena. A šta im? I onda se crnči. I šta još? I lova do krova. Svakog prvog u 7 ujutru. A na šta liči ta prilika? Kako izgleda? Izgleda ko kuća na sprat. A dole garaža, a pozadi bašča sa hidrofor. Za ženu tebe pitam. A plus vinograd. I to sve sam Hamburga, Fusali, Plovdina i po neki crni gavan sa grom vinom. Pa pitam te na šta liči, kako izgleda? Izgleda kao onaj vinograd što sam ga ja imao dok mi ga ne stizeli na razne nedovršene škole. Ama čovječe, ko te pita za vinograd i kuću? Kakva je žena, na šta liči ta žena? Pa liči na ženu. Na šta žena možda liči? Lele, ti će me ženiš, nisi joj ni oči vidio. Zbog tebe mi se pritisak sroza ispod nula. A meni mi od te bripa. Pa za inat? Sad ima da poludo odmu. Izvinite, moj vas, a kome za inat? Brkić. 23 godine se mi teramo sa njima. Sve hoće da nje ovo bude bolje. Vidi, mi se gradimo kuću. On je odmah kao veću, bolju. Silo, svinjac, paštala, onda salon za goste. Sve oni ruše. I izidaju novo kao naša za jebu. Sad mi slavimo, a? Pogledaj ga, pogledaj. Gde da nađe? Nema ga u Jugi, bre, nema. Ma na Balkanu nema bolji. Pa da vama, ajde, kupite ako možete. Ajde, popijemo. Ajde. Zalepit ćemo to. Kako reče? Popravit ćemo, pisat jasno. A ti si taj novi majstor, a? Radivoje Raća Srećković. 10 dana poručujem da se dođe i popravi ova roletna tebe nema. A kad je u pitanju razvaljivanje, odmah si dotrčao sa celokupnim obijačkim alatom. Pravit ćemo i rolet. Lopovsko preduzeće, pajseri, kalauzi, burgija, samo vam dinamit vali. Za ovo vređanje žalit ću se.
Tijosav Marjanović. Zvani Garac. To mi iz detinjstva, bio sam crpu razgarao, pa gare i tako. No, nemojte. Sad odjednom vidim, svi duguju, dugovi se ne vraćaju, bankroti ne bankrotiraju. Neradnici žive isto kao radnicima, svi žive na kredit i na Božju venesiju. I ti uđu. Uću da bome, nego deca hoće auto da im se kupi, a da rade neće. A mnogo deca i ne treba da rade. Nemoj tako sudije, i ja sam bio dete, ali odgovorno dete. Sa 4 godine ja sam već išao za svinjom. Deca, samo kod nas deca imaju bradu i brkove i ženu i sopstvenu decu i dalje uče sa sve bradom i brkovima i sve, a izdržava ih stari otac. Slušajte, škola sve više, traju sve duže, nagrnulo da studiraju ko jeste za knjigu i za kim kukaju čekići motika, govornika sve više, radnika nigde, sve nešto trkljaju, filozofiraju, niko ne ume ekser ljudski da zakuca. Ovo, Trajko, kažem ja sam sebi, nema na dobro da izađe.